Elan za radom i ljubav prema poljoprivrednoj proizvodnji dve su stvari koje povezuju mnoge meštane Ljubovije, a definitivno sve one koji su na naše veliko zadovoljstvo bili domaćini i sagovornici novinarske ekipe emisije Farma nedavno. Sa gospodinom Draganom Sarićem završit ćemo naše putovanje po ovoj magičnoj opštini. I njega nismo slučajno izabrali za kraj ove avanture. Najiskusniji ima zadnju reč. Ali da ipak ne idemo naopako, krećemo iz početka. Tačnije, vraćamo se na start poslovne priče našeg domaćina i zajedno otkrivamo kada je on rešio da se ozbiljno posveti stočarstvu. Pa na ovaj imanje sam došao 77. 78. godine. 75. sam se oženio i tad sam počeo da pomalo nešto raduckavam i malo držano neko svinče, nešto tako, kokoška i to. Nisam računao na ovako veće, jer radio sam u preduzeću, onda kad stigne što je sve bilo. I kad sam ošao u penziju, počeo sam se aktivno da bavim stočarstvom, razumeš, ovce da držim. To sam gledao da možda najbolja za mene, jer to sam radio u selu sa ocem. Sve ono što je naš sagovornik naučio radeći sa ocem bilo je odskočna daska za dalje. Polako je širio svoje imanje, kupovao parcele. Sa 24 ara došao je do skoro 4 hektara i sada na njima ima čime da se pohvali. Proizvodi sve što je potrebno za stanovnike svoje farme i što je najvažnije, ima za koga sve da stvara i da radi. Ovo što ste snimili, to ste i videli šta ima traktora, dva ima, jedan je manji, sa njim ja radim, s ovim sin radi. Ništa on ne mogao da nije pomoći sina i porodice cele. Celo domaćinstvo broji 8 članova. Najmlađi je 2 godine, najstariji je 72 godine. Jete. Kao što smo rekli, najbitnije naš domaćin već je postigao. Ima srećnu i složnu porodicu. A kada je tako, može i vredno da se radi. Kada smo mi krajem marta bili kod njih, bilo je pravo vreme za važan posao. Skoro sam izvukao đubre stajsko i uzorao sam, čekam setvu kukuruza. Nabacio sam na trave što ću da pripremim za ovce, na livade. Imam pod zakupom oko 3,5 hektara. Nabacio sam tu, dobijem možda negde oko 1000 bale, do 800 do 1000 bale dobijem tu u dva košenja, nekad i više. Pa ja planiram 3. 4. april da ubacim kurs. Pa ja idem, ovaj KVS-ov Lukas, ima Pelicijano i tako. To mi se pokazalo ovde, sve, već 4-5 godina pokazalo, sve mi ove Zemun polje 6-ice, 3 i A72, sijem i njega. Tako, umešam, pa šta bude bolje. Ovaj mi se dobro pokazao Lukas, Mikada je malo više za silažu, za težega bratje ide više za silažu, a ja da pravim silažu, treba ti, ne može sve da i hoćeš silažu, hoćeš da imaš i zrno, hoćeš da imaš to. A sve to što se proizvede na njivi završi gde? Pa idem kroz ovce, kroz svinje, kroz stoku, tako da ne kupim hranu, jer pazim kad bi sad kupo, skupio je normalno, jer ja sam i ja proizveo i normalno treba da je skuplja. Ja volio da je, recimo, kuruz 50 dinara, možda ne bi radio ovo, uzmem, prodam kuruz, imam, znači, pare odneklen da zaradim. I onda, šta, sad je cena doneklen ovcama, zadovoljan sam subvencijom, mada nije, uvek može bolje, bar da je 10 čisto da dobije proizvođač, da oni 2000 što uzima veterinarska, da, ali dobro, treba i njima i oni rade. I tako smo ponovo pričom došli do ovaca. Zbog čega se naš domaćin odlučio baš za sjeničku ovcu i kako obezbeđuje stalno dobar kvalitet, upitali smo ga. Ona mi je najizdržljivija. Imao sam i ove domaće i to sitne su bile, ali ove su izdržljivije i krupnije ovce i janje i po dvoje. Eno, videli ste, bilo, ima i dvojki unutra. Tako da, pa ja mislim da sa jutrošnjim oko 62. Već, ali od tih 62, znači predao sam jednu turu, jedna je u tovu. Pa sisa do jednog meseca i po dva dana, odlučuje mjesec dana hranim i nailazi na 30 kg. Pa je od 27 do 32, 33 može da kupujem ovnove na strani.
nekad iz Sjenice, nekad odavde koji su dotirali pa imaju pa to kolena. Imam omna koji svake godine jednu količinu, ali tu količinu ne ostavljam. Znači ide na tržište. Znači mogu da ga držim da ide svake godine na 16 komada. Ali ti 16 ne ostavljam nijedno. Jer zato što od tih ostavljene su druge koje su u strani sa drugim ovnom. Zbog svega toga verujemo da naš domaćin nema problema kada je prodaja u pitanju. Pa prodaja ima zagovorena preko veterinarske, dobru saradnju imamo sa veterinarskom stanicom Lane Inn. On obezbeđuje to, zadovoljni smo. Cena može biti bolja, normalna, ali šta sad? Pa zadnja cena je bila 500 dinara. Prethodna je bila 530 na prvima, a sad je 500. Koliko će biti kad budem sad otero, ne znam. Uvek je cena kamen spoticanja, čini se. Zato smo morali da pitamo da li ta cela situacija demorališe našeg sagovornika i računali stalno koliki je čist profit od ove proizvodnje. Ma nikad to ne računam. Ako bi računao, ne bi držao. Ne bi držao. Jer pazi, moram nešto raditi. Sedeti, nisam navikao da sedim, znači što god i radim, meni se isplati. Ne isplati se ovo, ne isplati se ono, pa daj da sedimo i da pijemo, jedemo, a od čega? Znači, ja ne kukam. Može bolje i trebalo biti više, ali šta sad? Ovaj pozitivan duh definitivno je održao našeg domaćina, jer svi koji su se samo digitronom upravljali nisu dugo opstali. A pored te volje za radom potrebna je i snaga, jer ovčarska proizvodnja podrazumeva i dosta rada. Ima posla puno. Ima posla, najveći je posao pripremiti im hranu. To je leto. Na vrućinama i te stvari da gori, što kaže. Ujutru nahraniš ih, treba mi sat i po da svima voda natočena, bale raspoređene, podajne jaganci koje treba zadvojiti, malo pomoći mu i te stvari. Udan isto tako uveče. Znači danas negdje oko 4,5-5 sati ti imaš obavezu kod njih. E sad nekad kad čistiš stajem, normalno ima više, ali dnevno 4 sata, to 4,5 imaš uvijek. Pa pušta mi negdje kad oberem kurze. I tako da ide od oktobra do januara, dok je do sneg ne padne. Znači napolju su po njivama, ima obere se kurzovina, niko ne brani. A imam i ja, što kaže, 2,5-3 hektara po mom da voda, pa je lepo, što kaže i to. A kada dođe zima i padne sneg, šta onda? Pripremljena hrana, balea, imam samrevene u kacama silaža sa klipom. Nagažena, posoljena, te tamo u ovoj zgradi. Svako jutro dve kante, na jednu stranu dve, na četiri kante po 20 litara, one polikolora ide njima svima. Odmora očigledno nema i na taj ritam naš domaćin Dragan je navikao. Bilo je uvek tako i bit će i dalje. Ali ono što se čini nam se promenilo od vremena kada je počeo da se bavi stočarstvom do danas je način prodaje. Pre smo držali pijaca, bio teraš na pijacu, prodaš na pijacu, što prodaš, ne prodaš, nije bilo zagovoreno kao danas. Sad danas je ovo ja pozdravljam. Ipak, znači ranim. Sutra recimo kad bi otkup svinja, držao bi i svinje. Možda bi je lakše, najlakše bi bilo držati svinje. Zatvoriš ga tamo, očistiš smrk, očistiš vodom, izlazi u septičku jamu, izvučeš je, lakši posao. Iako bi možda u svinjarstvu sve bilo lakše, ovdje su ipak na posebnom mestu u Draganovom srcu. Treba voleti posao da bi to sve odradio. Ja ako njih volim, kažem ti, ja bi doneo krevet da spavam sa njima. Tako mi je zadovoljstvo. Mislimo da je ovim sve rečeno. Gde je rad ujedno i zadovoljstvo, prava stvar je u pitanju. A kada je sve to još izgrađeno na složnoj porodici kao temelju, šta reći sem, bravo Sarići i neka vas sreća prati.